Znanjem se može stići do zvezda, pokazali su učenici osnovne škole 8. septembar iz Pirota. Petar Đorđević, učenik 5. i Danilo Minić, učenik 7. razreda, osvojili su prve nagrade na dopisnoj matematičkoj olimpijadi koja je održana u Beogradu. Prvo republičko takmičenje. Spremao sam se ne toliko dugo, iznenađujuće, nekih nedelju dana za samo to republičko takmičenje. Uradio sam dosta zadataka, ali u tih nedelju dana bilo ih je nekih 20. Ja sam vrlo zadovoljan postignutim rezultatom od 24 poena i mislim da ću još da postignem još nekakav takav rezultat. Šta je ono što planiraš dalje, još neka takmičenja? Da, definitivno, posebno iz matematike. Iz matematike planiram najviše da se fokusiram. Naravno, možda tu negde fizika, hemija i možda čak i srpski. Pa, pripremao sam se oko nedelju dana i zadaci nisu bili laki. Svaki od njih je zahtevao da se više puta pažljivo pročita i da se tek onda napiše odgovor koji mislimo da je tačan. Takmičenje je bilo lepo organizovano, bilo je u osnovnoj školi Drinka Palović u samom centru Beograda. Škola je lepa i tamo sam već drugi put, pošto sam bio i na finalu internet olimpijade. Bravo, a tvoji planovi neki za dalje? Pa učestvovat ću na još takmičenje iz matematike, učestvovat ću na takmičenju iz srpskog i možda na još nekim takmičenjima. Petrov mentor je nastavnik Saša Milanov, a Danilov nastavnica Dragana Ristić. Neda Stamenović, učenica 5. razreda, dobila je pohvalu, a njen mentor je nastavnik Miroljub Lilić. Pohvalu je dobio i Luka Ivančev, učenik 7. razreda. Ksenija Živković je učestvovala na ovom takmičenju. Njihov mentor je nastavnica Dragana Ristić. Direktor škole Ninoslav Potić čestitao je učenicima i nastavnicima na postignutim rezultatima i najavio nova ulaganja u školsku infrastrukturu. Gradska uprava nam je izašla u susret i nekih 300.000 dinara potrošili smo za reorganizaciju tog prostora. Napravili smo, da kažem, novinu, proširili smo prostor za decu, napravili smo neke promene kod ulaza u predškolski program i na našu sreću posle gradske uprave sada smo dobili sredstva od kompanije Tigar Tires, to je informacija od juče. U njihovom programu koji inače dugo godina, koliko sam ja razumeo, 10 godina unazad živi i taj projekat je pod nazivom Rastimo zajedno. Dobili smo juče lepu informaciju da smo dobili još 300.000 dinara da dovršimo taj posao koji smo započeli. Trenutno sama škola ima 1023 učenika, u predškolskom je 63 i 40 učenika u svim zbirnim odeljenjima, u isturenim odeljenjima. Jedno je u Poljskoj Žani, jedno je u Sukovu, jedno je u Venegovcu. Takmičenja učenika su počela, a direktor očekuje još nagrada do kraja školske godine, jer, ističe, svi predano i vredno rade, zato dobri rezultati ne izostaju.